Nenad Ivanišević je ovim povodom naveo da su javni konkursi za dodelu subvencija za samozapošljavanje poslodavcima za zapošljavanje nezaposlenih lica, kao i za sprovođenje javnih radova na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u 2021. godini otvoreni do 20. maja i u potpunosti su usaglašeni sa merama koje za ove oblasti predviđa Nacionalna služba za zapošljavanje. Ideja sektarijata koju je podržala pokrajinska vlada jeste da kroz sve konkurse koje raspisujemo, očuvamo radna mesta i ukoliko je moguće da neki novi ljudi budu zaposleni ili da se osnuju neke nove firme. Podsjetiću vas da je pokrinjski sekretarijat za prirodu i turizam imao mogućnost da na osnovu predloga predsednika vlade Igora Mirovića i na osnovu usvojene skupštinske odluke u budžetu raspolaže sa 66% većim budžetom u odnosu na posljednji budžet iz rebalansa prošle godine i time su se stvorile stvorile mogućnosti da već sada raspišemo nekoliko konkursa kao što znate konkursi u oblasti privrede i turizma su završeni i ovih dana ćemo i objavljivati i odluke ukupna vrednost i konkursa je bila 300 miliona dinara danas Raspisujemo konkurse u oblasti zapošljavanja. Ukupna vrednost tih konkursa jeste 42 miliona dinara i težište konkursa jeste na samozapošljavanju i na novom zapošljavanju. Ivan Išević je naveo da se podnošenja prijava i zahteva za nove konkurse iz oblasti zapošljavanja nalaze u dokumentaciji na web sajcu sekretarijata www.spriv.vojvodina.gov.rs kao i na mobilnoj aplikaciji koju je sekretarijat nedavno pustio u opticaj.